Humanitarni turnir u brzom šutiranju trojki u okviru projekta Trojka iz bloka održan je po drugi put u Paraćinu u organizaciji Udruženja Srbi za Srbe. Organizacija Srbi za Srbe je humanitarna organizacija koja pomaže porodice sa četvori i više dece. To radimo već punih 13 godina. Pomogli smo do sada više od 2000 socijalno ugroženih porodica i prikupili smo više od 2,5 miliona evra uz pomoć donatora iz celog sveta. Ovo danas u Paraćinu što se dešava je naš najveći projekat, sportsko-humanitarni projekat Trojka iz bloka. To je jedna ideja gde se mi kroz humanost, sport i zabavu ujedinjuju se sve generacije ispod koša i pokušavamo da pomognemo sugrađanima kojima je pomoć najpotrebnija. Dakle, nastala je ideja tako što smo razmišljali koji bi to bio sport na kome bismo mogli da okupimo što veći broj ljudi i pre svega da se predstavimo ljudima, da nas upoznaju, da vide da smo ljudi obični od krvi i mesa koji samo žele da pomognu svojim bližnjima. I onda, pošto je Srbija zemlja košarke i zemlja pobeda u poslednjim sekundama u trojkama, napravili smo takmičenje u trojkama koje evo već sedmu sezonu, šest godina osvaja ceo svet. Do sada smo organizovali skoro 200 trojki iz bloka širom sveta, u Paraćinu je ovo konkretno druga, a ove sezone je možda već i 20. ili 30. po redu. Dakle, isti ovakav događaj širom sveta, dobri ljudi organizuju i skupljaju novac za one kojima je to najpotrebnije. Pobednici turnira nagrađeni su peharima i medaljama.